I pa se na naš kanal zapravo Zazvin Gaming, ja sam dobio Zazvin Gaming i ljudi danas ćemo igrati table tenis u predu, znači stoni tenis, ovo ja znam da igram u pravom životu nikom, znači mnogo obožavam stoni tenis. Vidite, ja sam Zazvin Gaming, gdje ima naša zastava, srbijanska. Ljudi, sad ću vam da pokažem kako se dere. Na moj pojem. Prema kušku, opa. Yeah. Ovaj lik ne zna da igra. Ajmo. 3-0. U setovima. Bam. Kako je ovako po zemlji šalio? Joj, srbi me nos. Aj, fuck. Kako njegov pojem srbi me nos? Ne vidim. Mogu pojem. Udri. Moj pojem nije udarilo. Sad njegov pojem to. Pojem. Moj pojem, bravo. Ne znate da sudite. Ljudi, ova igrica je za šutnju. Znači ovdje mora da se šuti. Ovdje samo publika navija. Ja ne znam šta da komentarišem kada igram moj pojem. Kada igram ovu igricu. Znači ovo je neki bot. Ovo je lik ne znam da igra. Daj bre. Moj pojem. Nije ništa. Nešto, voda izašla, šta već. Ili još njegov pojem ovo. Opa. Kakav sam sve pojem dao. Gdje je ovaj lik je baš dobar. On nije bot. Ko ja ovako. Ma neću da igram. Moj pojem. Dobro što nisam vratio mu. Opet njegov pojem. Kako da boga. Nije! Oj, ja konja. Ja sam mogu ovaj da uzim. Ljudi što me lik ne gleda. Sve smo izgubili jednu partiju. Ima 0 poinca. Idemo još jednom. Još ovu. Ako ovo ne pop... Igramo 100. Ovaj je lik dobar 100%. Ja ti mogu garantovati. Vidim kako mi kažem ovo nekako me... Kako? Koji sam konj, bolje znam igrati uživo. Jebem ti majku. A šta sam sad uradio pa njegov pojem? Vidite, čime sam udario na njegov pojem. Nemoguće da... Bate koji. Ja ovdje još držim ručku i on...
Mama, ajde. Dajte. Evo. 1 point, tak. Drugi point, bravo. Da, bravo. Ajmo i ja. Šta sam sad uradio? Udari je, pičko. Ne. Malo prije sam lika vodio pa sam jebenski Novaka Đukovića. Bro, ne igra. Ovo nije moguće, igram ponovno. Kako? Moj penje! Nisam pipnuo loptici. Bravo, sudija! Dobro. Tu. Za iznejednačenje. Kako? Ajde, pička ti me. Hoćemo da se igramo, igrat ćemo 1000 partija. Tu, kakva lopta. Ovo ne može da se spriječi, napičko. Kakav plen mladog Bagića. Ovo niko ne može spriječi. Evo spriječio ovo igra. Moj pen. Kakav sam pen dao. Gledaj kad me stigne. Igramo se malo sine. Ej ljudi, snimam onaj challenge, vidim, sam mi se podriguje. Počeo sam danas taj klip snimio, rekao sam, i dugo nisam snimao klipa. I da, u klipu sam zaboravio da kažem koga izazivam da uradim onaj challenge, izazivam Golf YouTube ili JT. Dalibora Zuzane Gaming i koga još. I koga je još izabrao. Znači 3 lika moram da izaberem. Ćao! Pobjeda! Yes! Mislio sam na njegov poen. Idemo još jedno. Idemo. Tu mislio je da je lopta u njegovim rukama, ali je Bagić zadržao. I evo govna Bagića. A bog to nisam ne znam. Kakav poen 2-1. Udari. Bravo. Ja ne znam koliko minuta snimam. Ovi trenuci su napeti. Još tu sam i pikuje.
Promašio sam loptu. Moj poen. Juj! Nije udarila lopta od njegovo polje. Šta? Me neko zeza ovdje. Se nadati ovo mogu poteza. Bam! Bam! Šta je ovo? Malo ne prekrizo jezik. Lakše da igra u životu pravu. Njegov još poen. Udarila je loptu u teren njegov. A je! Kak sam promašio ovu lopticu, mutav sam, brate, jedna pobjeda samo. Opet sam promašio jebenu lopticu. Sad je nisam promašio. Ko je pobjedio? Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Vidimo se i čao.